I često ljudi, my BSGLers, dobrodošli u novu epizodu futbala, odnosno FIFA 15. Išao je papak, eto tako, nikom ne valja, tako. Pa ove sam neki dan pobjedio ga. Mene budu ovi, njima ovi i idemo ljudi. Bi ovo bilo dobro kad bi ja ubacio. Pa ne bi go bio. Logično. Evo ga ljudi. A malo vamo. Ovo je bila dobra akcija, ali korner. Ovaj papak ulazi. Ovo ljudi, evo meni ide. Kako se zove rok? Jel? Rudok. Ne. Kaj ovo je? Bum. Ovo ba uslovku. Bum. Ljudi. Ja volim ovo da se samo još jednom ponovi. Ajmo odmah na jedan ubačaj. Joj. Ma daj. Ovaj desno šuto. Bog, stvarno. Isti glup. 28, 29. Upa. Dobro su ovi za svaki slučaj. Kome je ovaj dada? A malo klizat. Ljudi, to je go! Golčina i po. Ja sam glup. Op. Ajmo na jedan ubačaj da vi. I pol vrijeme idemo. Sve skrene igra protiv Real Madrida. Pa to bila čast za mene ogromna. Već je ova krena s golmanom igrati. Mama da ga napadnemo. O daj! A ja gore bio je. Bajara. Ama daj! Ovo će ljudi završiti sa 1-0. I bit će ovo samo jedna utakmica ljudi. Izvinite, ali
Izvinite ljudi zbog ovoga, ja sam sve pauzirao i je ga Conor. Ne. Ja sam znači pauzirao. Kako sam zabit gol. Nisam htio vi rekao. 10 kila. Oja, golmana Bog te. I 2:0, dobro ljudi. Ljudi, sačekajte sam malkice. I ljudi, završila je utakmica i to će biti to što se tiče ove epizode. I vidimo se u sljedećoj. I pa pa!